Posle 20 godina podstanarskog staža, mesna zajednica će najzad do kraja oktobra dobiti svoj prostor, od kada su počeli radovi na rekonstrukciji prostora u Sremskoj 38. Godinama je trajala bitka i članova saveta i stanovnika Kudeljarca, Stare i Nove Mise, da najzad dobiju prostor gde će moći da rade kao i druge mesne kancelarije. Kako je i obećano, rekonstrukcija našla svoje mesto u planovima Direkcije za izgradnju grada. Nama je veliko zadovoljstvo i čast da prosto građanima omogućimo da borave i da rade u prostorijama jer su to zaslužili veliki vremenski period 20 godina i zaslužili su to i nadam se da će zaista uživati u svom radu i vremenu koji će provesti. Mi smo primili zahteve građana u prethodnom periodu i prošle godine kada smo zapravo i išli na izradu našeg finansijskog plana. Shvatili smo da s obzirom na veličinu ovog naseljenog mesta i potrebe znači koje građani imaju da je ovo jedna od prioritetnih investicija koju trebamo da sprovedemo u toku ove godine i kažem veliko mi je zadovoljstvo da upravo evo to sada i radimo. Predsednica Saveta mesne zajednice Gordana Lovrić kaže da će od novembra najzad moći da rade normalno. Dve decenije funkcionisali su u iznajmljenom prostoru u Jastrebačkoj ulici. Zajedno sa drugima koji koriste isti ovaj prostor radili su kada se nađe termin za sastanke Saveta. Otežavalo je rad zato što radili smo u iznajmljenom prostoru u Jastrebačkoj, to je neki mali stančić, neki maltene hodnik i jedna kancelarica za sekretara. Nismo jednostavno imali gde da primamo građane, nismo mogli da, da se bavimo problematikom naše mesne zajednice. Većinom slučajeva je bio zauzet prostor nekim drugim aktivnostima. Mogu da očekuju, znači, kompletno radno vreme biće otvorena mesna zajednica, sekretar će biti prisutan, moći će da se obraćaju sekretaru. Članovi Skupštine mesne zajednice svaki dan će poneko biti tu, znači bit ćemo 100% posvećeni građanima i problemima u našem naselju. Rekonstrukcija novog prostora za potrebe mesne zajednice Mladost grad je koštala 1,5 milion dinara.